Nalazimo se u ulici Branka Radičevića u naseljenom mestu Melenci nadomak Zrenjanina, gde se u nedelju ujutru porodici Sekrenj desio požar i ostali su, kao što možete videti ovde iza mene, bez svog doma. Šteta je velika. Oni su sada trenutno smešteni u drugu kuću, a sa mnom je Johan. Johane, hoćete da nam ispričate? Vi ste bili ovde prisutni. Kada se požar i kako desi? Pa to je se desilo u 9:30 ujutru kad sam ja slagao drva u dvorište, znači osetio sam dim, a ja sam mislio da su komši upalili lišće. Ja sam nastavio sa radom mojim, znači kad sam ušao posle 30 minuta u sobu, znači to je bilo puno dima, ja sam mislio prvo da mi špore počeo da mi se dimi i ja sam krenuo unutra. E kad sam krenuo do pola sobe, tu je već buknula vatra, znači ja sam istrčao, probudio sam Šuraka, oženjenog brata, da bi izašao, da ne bi izgorao. Ja sam krenuo posle da trčim kod tašte i kod tasta, da im javim da zovu vatrogasce, da se požar ugasi. I to je to. Vatrogasci brzo došli? Mene su odneli u ambulantu, zato su skoro da sam dobio infarkt. Znači, kad sam došao, već su vatrogasci bili tu, policija je bila tu. Dali smo izjavu, znači kažu da je to od struje i rekli su, posle su nam, dali smo izjavu i ne znamo šta više. I kolika je šteta, kažete nam? Kažu oko 150 kvadrati. Šteta ima unutra, kaže da su velike. Nisu došli na uviđaj. Vi naravno ne možete sa... Na uviđaj nisu došli, znači... Dobro, vi naravno ne možete da živite trenutno u ovoj kući. Da, to da tu nema šanse da stanovanje, jer može da padne i plafon, kaže, to sad nije ništa sigurno. E sad ja bi, ako mogu, znači sa Tamarom nekako da se skontaktujemo, da nam pomognu i ništa drugo ne tražimo. Da vam se izgradi nova kuća. Da. Dobro. A ukoliko se, ili dok se to ne desi, šta bi vam onako bilo najpotrebnije od materijala da ljudi koji su u mogućnosti doniraju? Cement, pesak, znači, ko šta može, znači, ja ne mogu sad da kažem ljudima, znam da je siromašno svugdje, nisam ja jedini siromah, znači, svi imaju svoju porodicu, svoje brige, ko šta može, nek pomogne ih. Ako mogu, nek pomogu, drugi ne znam šta da kažem. Johanova supruga tek se porodila sa drugim detetom kada se požar desio. Još uvek su na sreću bili u bolnici. Njihov stariji trogodišnji sin u tom trenutku je bio kod bake i dede, koji su sada celu porodicu primili u kuću. Slađana, vi ste bili u bolnici, porodili se sa svojim drugim detetom kada se desila tragedija sa kućom. Kako ste se osjećali kada ste čuli? Pa bila sam potrešena, nije mi je bilo sve jedno, ali bilo mi je drago, samo što je moje dete bilo kod bake i deke, što se sa njim ništa loše nije desilo. Ali sve jedno, bila sam potrešena i nije mi je sve jedno. I evo, sada se nalazite u ovoj ili tako drugoj kući? Da, kod majke i oca. A koliko su ljudi, vaše komšije, bili voljni ovih par dana od kako se to desilo da vam pomognu? Dosta njih je pomoglo i hvala svima. Šta biste vi u ovom trenutku najviše voljeli? Pa voljela bi, eto, da nam pomognu ako ko može, eto, da popravimo tu kuću, da imamo gde da se vratimo. Da nismo ovde, jer vidite, ovde je mali prostor i ne možemo svi ovde. A i nije ovo naša kuća. A i nije naša kuća. I mi s proleće treba da živimo. Bez stalnog zaposlenja, sa dvoje male dece i bez krova nad glavom, ovoj porodici je potrebna hitna pomoć. U kući koju je zahvatio požar ne može da se živi, niti je moguća rekonstrukcija. U obzir dolazi samo izgradnja nove. Ukoliko imate mogućnosti, kontaktirajte ovu porodicu i dajte svoj doprinos u izgradnji nečijeg doma.